Vi gledate specijalnu emisiju koja analizira najnovije događaje na ratištima na Bliskom istoku i Ukrajini, kao i njihove efekte na Evropu i svet. Hamas još nije odgovorio na ponudu o primirju. Premijer Netanjahu kaže da će učiniti sve da pobedi. Policija u Parizu iza zgrade Univerziteta Sciences Po izbacila studente koji se protive izraelskoj ofanzivi u Gazi. Protesti i na univerzitetima u Švajcarskoj, Kanadi i Sjedinjenim državama. Iran je objavio na društvenoj mreži X da je oslobodio posadu zaplenjenog broda koji je plovio pod portugalskom zastavom, koji je povezan sa Izraelom, ali da i dalje zadržava kontrolu nad plovilom. Gubitak časovog jara je verovatno samo pitanje vremena, to kaže ukrajinski general. Od početka godine zauzeli smo 547 kvadratnih kilometara teritorije, naglašava Rusija. Ukrajina ima pravo da britanskim oružjem gađa teritoriju Rusije, kaže David Cameron. Ukoliko Zapad podrži napade na Krimu, sledeće razorni udari osvete, odgovara Moskva. Premijer Mađarske Orban upozorava da se Evropa igra vatrom na granici mira i rata i da je zabrinut za njenu budućnost. Ovo su samo neke od pitanja o kojima će govoriti naše gosti. Trostruki doktor nauka Dragan Petrović, profesor na Univerzitetu u Kosovskoj Mitrovici Boris Bratina i ekonomista profesor doktor Ivan Pajović. Hvala vam što ste ovde, dobroveče i dobrodošli. Hvala na pozivu. Uživo smo večeras na protestu ispred Univerziteta Cambridge zbog situacije u Gazi. Tamo se u isto vreme održavaju dva skupa, jedan proizraelski, drugi propalestinski, pratit ćemo oba događaja sve do 22 sata večeras. I treća kamera večeras uživo je u Gruziji. Tamo je protest, evo kao što možete da vidite, ispred parlamenta danima već zbog novog zakona. Govorit ćemo i o događajima u Tbilisiju u drugom delu naše emisije. Razgovor će početi za tačno 14. Vi gledajte televiziju Vesti. Doktor Petrović, delegacija Hamasa odlazi u Kairo radi daljih razgovora o potencijalnom sporazumu o primirju i taocima. Ipak, izraelsko rukovodstvo pretpostavlja da će Hamas odbiti najnoviju ponudu. Pa da li su to pregovori uzmi ili ostavi, kako se to kaže, ili ne? Pa ne znam, teško je, ne znam sve detalje u tom pravcu. Ali čuo sam iz nekih izjava izraelskih predstavnika, ne vezam od toga, da oni nisu odustali od nekih radikalnih ideja, čak da ne samo da eliminišu Hamas, nego da se raseli jedan deo stanovništva odatle. Tako da mislim da treba da sačekamo, da vidimo o čemu se radi. Naravno da bi svet voleo da dođe do nekog kompromisa ili barem do približavanja, ali nisam siguran da smo tu negde na toj poziciji. Tako sam utiska. Samo da podsjetimo naše gledalce, uživo sam slikom večeras ispred Univerziteta Cambridge, kao što možete da vidite. Tamo su u toku
dva skupa, jedan pro-izraelski, drugi pro-palestinski i analizirat će to kasnije naši gosti tokom razgovora. Profesore, izraelski premijer Netanjahu kaže učinit ćemo ono što moramo da bismo pobedili i triumfovali nad neprijateljima. On dodaje, uključujući i Rafu. Zašto Netanjahu želi pokolj? Ovo je termin Ujedinjenih nacija, oni tako nazivaju potencijalnu ofanzivu. Da, ta potencijalna ofanziva je nesumnjivo pokolj. Drugi problem je u tome što je i Egipat povukao neku vrstu crvene linije kada je u pitanju napad na Rafu. Treća stvar je da Sjedinjene Države zapravo barem deklarativno ne podržavaju takvu akciju kako je Izrael isplanirao. To znači da oni preferiraju da dođe do primirja, ali ne do mira. A Izrael kaže da neće da uračuna nikakve pregovore koje računaju krajnji mir. U tom smislu Hamas će sigurno odbiti ovaj predlog oko primirja, jer se Hamasu naprosto ne isplati bilo kakvo primirje, jer se Hamas ne može dalje naoružati u toku, ne znam kako su rekli, šestonedeljnog primirja. Da, dobro. Dakle, za 40 dana vi ne možete da dobiti mnogo. Ali zato jedna ozbiljna vojna formacija, kao što su izraelske odbrambene formacije, oni mogu da naprave potpuno novu situaciju. Dakle, situacija je dalje vrlo neugodna. Da li ćemo vidjeti raseljavanje i etničko čišćenje stanovništva Gaze? To je, nažalost, trenutno stanje stvari i ne vidi mu se kraj. Jer ako oni kažu, Netanjahu kaže da je još pet bataljona Hamasa ostalo u Rafi i on namerava da ih uništi, to je kao dakle, razlog zbog koga bi se trebalo napasti Rafa. Pa ti ljudi mogu i u ovom trenutku da se rasele bilo gde i da odu, zapravo bilo gde u neuslovlju. Ali ono što se dogodilo do sada, to je apsolutno ne samo ratni zločin. Ja mislim da ovo prevazilazi ipak ratni zločin. Mislim da to što se događa je zapravo neprerađena istorija jednog naroda koja je nametnula zapravo jednu interpretaciju. I kad pogledate, mi danas imamo zapravo normalizovanu činjenicu da možete da napadete bilo kako u bolnici, da kažete, znate, ali neprijatelji su imali tamo tajno sedište. I zapravo bilo kakvom ratu sada, recimo, kada pogledamo ovaj drugi konflikt koji je veliki u svetu, neko bi isto tako mogao da razmatra. Kako da kažem, to ipak nisu, da kažemo, nekakvi pošteni uslovi rata, ali to se ne treba ni očekivati. Jer, nažalost, svako viteštvo u ratu je prošlo, osim ovo koje vidimo da se vodi u Ukrajini, gde zapravo ruske snage ne gađaju civilno stanovništvo i tako dalje, nego isključivo imaju... A o tome ćemo posebno u drugom delu. Da, naravno, ali ovde je već poginulo više civila nego što je poginulo u Ukrajini. Tako da, recimo, danas je bio podatak u 19.000 žena. Znate, 19.000 ranjenih i 12.000 poginulih žena. Šta opravdava jednu takvu akciju? To je doista vrlo teško pitanje. Bojim se da se nalazimo i dalje u vrlo aktivnoj priči koja, ja se ipak nadam, neće dovesti do proširenja sukoba. Barem kad je reč o Gazi. Pročitat ću vam deo saopštenja Agencije Ujedinjenih nacija. Tu piše, obnova Gaze će koštati 30 do 40 milijardi dolara. Zahtevaće napor kakav nije viđen od Drugog svetskog rata. Pa da li vi verujete u to, profesore, s obzirom na to da je tamo porušeno 72% objekata? Da li je to moguće uraditi za, recimo, jednu deceniju? Ili manje? Ili mnogo više? Faktički je moguće, s tim što postoji pitanje, a za koga? Ukoliko je ovo što se dešava, profesor Bratina je to nazvao na jedan način, ja ću da ga nazovem na jedan možda malo grublji način, za mene je ovo genocidna namera. Što vidimo, vi se sećate i sami mojih nekih ranijih istupa upravo u vašoj emisiji, gde sam govorio o tome kako smatram da je samo onaj napad Hamasa zapravo smišljena provokacija i ujdurma jedna da bi se izvelo ovo što danas gledamo svojim očima. Za koga bi se to tako nešto gradilo kada mi jasno imamo pred sobom ono što je profesor Bratina opisao, a to je da jednostavno ta teritorija mora biti po svemu sudeći ili očišćena na jedan ili na drugi način, nebitno je na koji. Čisto sumnjam da će tu ostati više jedan jedini čovek, ne znam na koji način, da li će izbeći ili će biti nešto gore od toga, nije bitno.
Sa druge strane, odgovor na vaše pitanje je da, to je moguće. Pogledajte, na primjer, sjetite se drugog Čečenskog rata u kom su Rusi sravnili Grozni sa zemljom. I oni su ga podigli iz temelja. Evo sada, recimo, isto nedavno sravnili su Mariupolj sa zemljom, bacali su one Fabove 3000 i bukvalno je Mariupolj sravnjen sa zemljom. Doduše, to nije naročito veliki grad. To je bio grad 300.000 stanovnika. Međutim, evo, Rusi su krenuli da ga obnavljaju i, kao što kažem, da postoji određeno istorijsko iskustvo, kao to iz Čečenskog rata. Da, to je moguće. Posebno ukoliko neko izdvoji tih 30-40 milijardi, što je za mene ono, poprilično, kako bih rekao, šokantno velika cifra. Ali je u biti moguće, tehnički je moguće. Ali ponavljam još jedan put, a za koga? Ako tamo ne bude čovek. Možda za nekog drugog. Koju drugu? Ne znam. Postavljate mi teška pitanja, ali teška pod navodnicima. Radi bih da ne odgovorim. Jemenska pobunjenička grupa Huti saopštila je danas da će gađati brodove koji se kreću ka izraelskim lukama u bilo kojoj oblasti koja je u njihovom dometu. Ciljaćemo sve brodove koji idu ka izraelskim lukama u Sredozemnom moru u bilo kojoj oblasti koju možemo da gađamo, rekao je portparol Huta Jahja Sarea. Huti su pokrenuli seriju uzastopnih napada bespilotnim letelicama i projektilima na brodove u lukama u Crvenom moru kako bi pokazali solidarnost sa Palestincima usled rata u pojasu Gaze. Špediteri širom sveta su zbog napada u ogromnoj meri preusmerili svoje brodove na daleko duže putovanja oko juga Afrike. Izraelska vojska prethodnih nedelja sve češće govori o spremnosti da pokrene kopnenu ofanzivu na grad Rafa na jugu Gaze, gde se nalazi više od milion palestinaca suočenih sa glađu, zaraznim bolestima i svakodnevnim vazdušnim napadima. Ranije danas iz Kancelarije Ujedinjenih nacija za koordinaciju humanitarnih poslova saopšteno je da bi izraelski upad u grad Rafa ugrozio živote stotina hiljada stanovnika Gaze i humanitarne operacije u palestinskoj enklavi. U isto vreme u izraelskom napadu pogođena je zgrada sirijskih snaga bezbednosti na periferiji Damaska. Osmorica vojnika tamo su povređeni. Pa zašto Izrael s vremena na vreme gađa Damask? Zna da neće biti uzvraćeno ili? Pa vidite, Izrael ima ipak podršku Sjemeničkih država i sa druge strane ima apsolutnu nadmoć u odnosu na Palestince i na Hamas. E sada stvar se zatalasala onog trenutka, ne znam, pre nekoliko nedelja kada je Iran se kratkoročno tu umešao, ali tu nema nekih perspektiva za sada. Pričali smo o tome ranije. Tako da to je jedna stvar u kojoj akteri imaju utisak da napreduju više ili manje, ali to je jedan sukob koji je decenijama zatvoren. I male su mogućnosti da će i ova generacija videti kraj tog sukoba, ali mislim da Izrael se nosim idejom da poda iz Gaze, eliminiše Hamas potpuno. To je minimalan cilj Izraela, a bome postoji širi da ozbiljno raseli palestinsko stanovništvo, da ga smanji u ostatku Gaze. I taj drugi cilj je prilično radikalan i njega ne podržavaju zvanično ni jedna zemlja u svetu. Ali moguće je da Izrael računa na elemente svršenog čina i to komplikuje situaciju. Mi smo pričali i ranije više puta, ja sam još ovde u oktobru pa stalno ponavljao kako su Iranu vezane ruke, kako Indija u ovom slučaju je na strani Izraela, kako je Rusija zauzeta sukobom u Ukrajini i kako Kina neće pri ovoj okolnostima da ohrabri Iran da on uđe u neku akciju. Tako da čak i onda kada smo imali onu radikalizaciju sukoba sa Iranom, to je ipak bilo kratkoročno. Izrael ostaje prilično usamljen, ako ne računamo Hute koji su udaljeni i nemaju snage, da pokuša da realizuje neke od ova dva cilja. Jedan minimalan, koji je opšte nacionalni konsenzus svih političkih stranaka, a to je da eliminišu Hamas iz Gaze, a bogme ima taj radikalan koji je prećutan i koji lebdi u vazduhu i koji je veoma opasan, jer, kao što je to rekao moj kolega Pajović, on nosi elemente genocidnosti, a to je da raselite deo ili veći deo stanovništva koji živi tu od Gazi, a i oni su izbeglice iz ostalih delova Izraela već decenijama. I to komplikuje situaciju i otežava traženje bilo kakvog kompromisa. To što on bombarduje u Damasku i to on pokazuje te svoje mišiće,
E, ali kad krenete u to, pa onda njemu vrati Hezbollah, pa možda sutra Iran, ali u ovakvim okolnostima mislim da Izrael ipak nema ozbiljnog protivnika koji bi ga ugrozio, jer Iran neće ući u sva ta povremene varnice u neki radikalni sukob. Američki ministar odbrane Lloyd Austin, on kaže da ne vidi nikakve naznake da Hamas planira napad na američke trupe u Gazi. Pa zašto bi Hamas gađao američke vojnike koji grade to pristanište za humanitarnu pomoć? Da, pa Hamas i nema nekog razloga da gađa u ovoj situaciji Sjedinjene Američke Države, jer ti bilo kakva njihova sredstva. Zato što se utjecaj Sjedinjenih Američkih Država prostire apsolutno na teritoriji Izraela i Gaze, naročito, te nema svrhe praviti još većeg neprijatelja od Sjedinjenih Američkih Država nego što oni to već jesu. Treba da znamo da se Sjedinjene Američke Države zapravo i ne zalažu za mir u ovom trenutku. Oni se zalažu za primirje. Oni se drugim rečima zalažu za isto ono što Netanjahu hoće. To jest neki mir, to jest neko primirje na on, posle koga bi se valjda borbe trebale da nastave. Ako se borbe nastave, mi ćemo da prisustvujemo ovome što je kolega Petrović rekao, ili ćemo da imamo etničko čišćenje, ili ćemo da imamo veliki ratni zločin, a već imamo ono zašto bi se u međunarodnoj javnosti i tekako sudilo za genocid. Naravno da Izrael nije neko kome se u ovom trenutku može suditi za genocid, jer kako oni to vide što priliči Zevsu, ne priliči Volu. To jest Izrael ne možemo da sudimo. Međutim, vidimo da je u Izraelu izazvalo veliku pometnju ovo dodatno proširenje, ne samo proširenje optužnice, nego i prilaženje drugih zemalja optužnici koje je podigla Južna Afrika. I vidimo da je zapravo sam Netanjahu veoma nervozno reagovao. Netanjahu inače ima razloga da nervozno reaguje, ne samo zato što je počinio ratni zločin, da ne kaže kako kolega Petrović kaže, pa genocid, jel? Po nekakvim evropskim kriterijumima, nego ima protiv sebe i javno mnjenje Izraela koje traži njegovu smenu. Objektivni cilj Netanjahua jeste da se što više produži rat u Gazi i da bi se obavile dodatne stvari koje će s jedne strane učiniti to da Gaza postane nešto što se više ne može nazvati palestinskim bilo kakvom vrstom entiteta. U međuvremenu imamo veoma teške racije i hapšenja ubistva na zapadnoj obali, tako da se više nikada ne pojavi ono rešenje koje je zapravo bilo predviđeno, a to je rešenje o dve države. Mislim da je to glavni cilj Izraela i naravno za Netanjahua da produži svoju vlast. Vidite, profesore, Turska je potpuno obustavila trgovinu sa Izraelom zbog rata u Gazi. Izraelski ministar spoljnih poslova je tim povodom optužio turskog predsjednika Erdogana. On je iskoristio termin da je on diktator, rekao da se ponaša kao diktator. E sad, ako je međunarodna međusobna razmena bila u okviru 5 milijardi s obe strane, šta bi se dogodilo da je recimo bilo 20 milijardi? Da li bi se sve završilo samo na grubim rečima? Pa evo ovako, postavili ste mi jedno pitanje na koje ću odgovoriti, da kažem onako, u dva smera. Jedan je diplomatski, a drugi je ekonomski. U diplomatskom smislu možda se govori šta god hoćete. Znači, jedno je ono što oni govore za stolom, a drugo je šta oni rade ispod stola, kako se nogama šutiraju i kakav je govor nogu ispod stola u šali rečeno. To je šta oni zapravo govore iza nekakve zavese što ne dolazi u javnost. To je jedna strana. Znači, ne treba nikad ad hoc reagovati na diplomatske izjave ni jedne ni druge strane, bilo koja da je strana u pitanju, jer se iz diplomatije u suštini uvek skriva nešto sasvim drugo, zapravo politika koja nije isto što i diplomatske izjave. Kratko jasno rečeno, diplomatija od kada je sveta i veka je bilo jedno veliko licemirje. I čak i ono predstavljanje za javnost neke lažne slike dok iza može da se desi nešto sasvim deseto. Sa ekonomske strane, kada su takve stvari u pitanju, one mogu da se deklarativno sprovode, deklarativno, namerno kažem deklarativno, a faktički da se rade preko posrednika. To jest, mi smo videli, na primer, kako je Zapad igrao licemernu ulogu što se tiče Rusije i povlačenje silnih onih zapadnih kompanija iz Rusije na početku ukrajinskog konflikta. Šta su oni u međuvremenu uradili? Oni su našli posredničke zemlje
i u njima postavili svoje predstavništva firmi i preko tih zemalja sada trguju i dalje sa Rusijom. Mislim na Kazahstan i Jermeniju, one su tu najjači primer za tako nešto. Dakle, ukoliko bi ovako nešto između Turske i Izraela zaista se pretvorilo u nešto faktički, i jedna i druga strana, poslovni svet i Turske i Izraela, našao bi druge načine, to je zaobilazne načine da nastave sa razmenom. Razmena, ekonomska razmena je takva da je, ja predstavljam kao vodu. Kada vi imate vodu u posudi, a voda traži rupu kroz koju će da prođe. Isto tako i novac, isto tako i poslovanje. Tako je i kod Rusije i Zapada. Evo, pogledajte, recimo, najkapitalniji primer licemerja Zapada. Vrlo dobro se zna da Amerikanci trguju ruskim gasom i ruskom naftom. Da Englezi kupuju rusku naftu. Ali sve to rade preko posrednika, da se vlasi ne dosete. Pogledajte još jedno licemerje, koje je ono vrh svih licemerja za koje sam ja do sada u životu čuo. Rusija je u poslednjih godinu dana povećala, veoma povećala uvoz sirovina za proizvodnju eksploziva i pešadijske municije. I to je uvozila poprilično iz Kine, to je sa jedne strane, ali je uvozila i od zemalja Zapada. I zamislite vi sada, znači to je rađeno preko određenih posredničkih zemalja da se vlasi ne dosete. Zapad je Rusima prodavao upravo sredstva za ubijenje, a ovamo govore Rusima kako, ne znam, tamo u Ukrajini prave haos i nasilje. Onda sa druge strane, novo licemerje. Pripretili su Kini da će Kini uvesti sankcije, Zapad je pripretio Kini da će uvesti sankcije zato što Rusima izvozi sirovine za eksploziv i za pešadijsko oružje. Ali je to Blinken rekao samo na konferenciji za štampu, a ne Xi Jinpingu. Pa ja mislim da nisam mogao dati bolji primer licemerja u tom poslovnom svetu koji je nešto sasvim drugo u odnosu na te, bože moj, diplomatske izjave. Znači, ja podvlačim sad crtu ispod onoga što sam rekao, diplomatskim izjavama nikad ne treba nijakog verovati, ni uopšte im verovati. Već treba gledati šta se zapravo faktički radi. Tražiti puteve zaista faktičkih dešavanja, a ne verovati rečima. A kakvi su ovo putevi, kakve su ovo reči o kojima ćemo govoriti sada? Policija je upala danas u zgradu Parijskog univerziteta Sciences Po i izbacila pro-palestinske aktiviste koji su unutra protestovali zbog izraelske ofanzive u Gazi. Grupa od oko 70 studenata ranije danas okupirala je zgradu Instituta za političke nauke u centru Pariza nakon neuspelih pregovora studenata sa administracijom oko saradnje univerziteta sa Izraelom. Kancelarija francuskog premijera saopštila je tim povodom da je odgovor vlade snažan i da će i biti u potpunosti takav. Naredili smo sistematski odgovor i intervenciju snaga reda za oslobađanje prilaza univerzitetima čim se uspostave blokade ili okupljanja, rečeno je u kancelariji premijera za francuske medije. Osoblju je rečeno da danas rade od kuće jer su univerzitetske zgrade zatvorene. Direktor Instituta za političke nauke odbio je zahteve studenata da se preispitaju u vezi univerziteta sa Tel Avivom, nakon čega je najmanje jedna osoba stupila u štrajk glađu. Studenti na nekoliko francuskih univerziteta, uključujući Sciences Po Paris, Sciences Po Lille i Univerzitet za novinarstvo u Lillu, blokirali su ili zauzeli svoje fakultete nakon skupova koji su organizovani u kampusima širom Sjedinjenih Država protiv sukoba u Gazi. Francuska policija je ranije rastrala na desetine demonstranata koji su postavili šatore u dvorištu Univerziteta Sorbona u Parizu. Kako se navodi, protesti u Francuskoj i drugim evropskim državama nisu dostigli razmere kao u Sjedinjenim državama, navodi Reuters. Mi vas uživo slikom sada vodimo na protest ispred Univerziteta Cambridge. Tamo su u toku dva skupa, pratimo jedan i drugi. Jedan je pro-izraelski, drugi pro-palestinski. Pa, doktore Petroviću, studenti ne mogu da menjaju politiku, ali mogu da izraze svoj stav. Da li je to dovoljno? Pa, vidite, sve ovo se prenosi, ta svetska događanja, ona se prenose na zapadnoevropske zemlje, jer je tamo veoma brojna populacija arapska, onda još šire muslimanska, jeli? I vidimo u Francuskoj, a s druge strane, uticajen je izraelski, jevrejski kapital, lobi, ljudi koji tu žive, tog su porekla. Tako da se sve to prenosi, znate, to se prenosi. I tu imamo dosta iskustva sa time.
Gro Arapa koji žive u Francuskoj, njih nekoliko stotina hiljada, potiče iz pomoćnih trupa u Alžiru, koji je bio 132 godine sastavni deo Francuske. I onda kada je on dobio nezavisnost, oni su morali da pređu u Francusku sa svojim porodicama i to se uvećavalo. To je osnova tih grupacija, plus različite osnove umeđu vremena. Tako da je to izuzetno brojno sada. I sa druge strane, imate taj krupan kapital, imate predstavnike jevrijske populacije. Pa znate šta, kad je bio Alžirski rat 8 godina, značajan deo, 1.500.000 Evropljana, možda 100, 150.000 su bili Jevreji. I to nije bio samo rat između Francuske i Arapa i Berbera, s druge strane, nego su i Jevreji takođe bili uključeni. Tako da to ima svoju dimenziju, to se prenosi, ali ovako masovno ne. Dakle, to su uglavnom bili manji slučajevi. Recimo... Da li je ovo sada već masovno? Kako to je? Ovo jeste masovno zbog sukoba koji ima Izrael sa Arapima i solidarnosti sve arapske. To se u manjoj meri prenosi na Veliku Britaniju, koja nema toliko Arapa, ali ima brojne potomke iz Pakistana, Bangladeša i drugih islamskih zemalja. Imaju i oni u manjoj meri svoje Arape, ali ne kao Francuska. Francuska je iz Magreba, Maroka, Alžira, Tunisa i već sam opisao te okolnosti koje su uticale Sirije, Libana i tako dalje. Kada se sve sabere, čitav svet vri na neki način. Imate u Sjemeričkim državama i u prekomorskim državama. U Sjemeričkim državama je jevrijska lobi veoma jak, oko 3%, 2,5-3% stanovništva na 300 miliona, to je blizu 9 miliona koji su Jevreji i tako dalje. Tako da se to prenosi. Ovo dobija jedan globalni karakter i nije lako kontrolisati. To je verovatno i u drugim zemljama Zapada ovako slična situacija, da se te zemlje zvanično solidarišu negde sa SAD-om, budući njegov ogroman uticaj, a sa druge strane da imaju problema sa arapskom dijasporom. Ja kad sam boravio jedno 15 dana u Briselu pre 5 godina, bio sam zapanjen. To je za mene bilo senzacionalno otkriće. Gde god idete u tom gradu, u svim oblastima, ne samo Molenbeek, ja sam tamo držao predavanje, to je Srpska pravoslavna crkva, ima crkvu koju smo mi dobili na poklon od katoličke crkve, u stvari na 99 godina. I u tom Molenbeeku vi nemate skoro ni jednog čoveka koji nije musliman. To najozbiljnije vam kažem, to je ne znam koliko, možda 200.000 ljudi, svi su muslimani. Nego kad idete u drugi deo, North Station, recimo u severni deo Brisela, ili kad idete, znači svuda su Arapi, recimo bili su majski izbori 2019. evropski, ali su bili lokalni. I skoro sa većine kuća, one zeleno-bele za lokalne arapske se pojavljuju. Znači oni, mislim, simpatišu ih. E sad, da li zato što su oni često na ulicama ti Arapi, pa i se čini da ih je veliki broj, ali mislim da je to neverovatno veliki broj. Ali zašto pominjete nacije sada? Da li hoćete da kažete da je ovaj protest koji uživo pratimo sada ispred Kembridža verski? Pa pazite, vi ako ste boravili nekoliko dana u Briselu, u Parizu, u tim gradovima, mogli ste se uveriti koliko je veliki broj Arapa koji tu žive. Znači, prosto to je fakat. A to su centri odlučivanja. Su centri odlučivanja i to ima ogroman uticaj. Oni su vrlo solidarni, povezani, drže ta javna mesta, prodavnice, restorane, poslastičarnice, hotele, Arapi u ogromnom procentu. I vi prosto morate da računate da je to uticaj na javno mnjenje i Francuske, i Evropske unije, i Belgije, i Velike Britanije, i svih tih zemalja, manje prekomorskih zemalja. Njih uglavnom, tako da je to jedan sukob koji smo mi mogli da gledamo, pazite, kad je bio sukob u Jugoslavi, bio je sukob uticaja, demonstracija srpske i nesrpske dijaspore i potomaka u tim zemljama. Dakle, to je nešto na šta su oni navikli, ali razmere brojnosti arapskog i muslimanskog stanovništva i sa druge strane uticaja krupnog kapitala, jevrijskog lobija i Sjedinjenih država i mondijalnih krugova koji podržavaju Izrael. To je dakle sudar zaista dva ogromna centra moći, toliko ogromna da to može da parališe ili
da utiče na univerzitet, na život u Parizu, u Briselu i tako. Američka policija je u poslednjih nekoliko nedelja uhapsila više od 2000 studenata, ali protesti su se proširili na Kanadu, na Francusku, na Švajcarsku. Pa kako se, profesore, zašto se protivljenje vojnoj ofanzivi u Gazi naziva antisemitizmom? Kako vi to vidite? Pa to je naravno, kako da kažemo, to je politika koja je višeg reda. Naravno da se ovde zloupotrebljava, budući da su mnoge studentske organizacije u Americi, u svim tim univerzitetima da se dogodilo, oni su i na njihovim televizijama, pa govorio C-SPAN i ostalo, pokazivali koliko samih Jevreja učestvuje u tim demonstracijama. Evo, rečima, videli smo tako malo. Da. I mi imamo situaciju da zapravo da se i jevrejsko stanovništvo koje u Sjedinjenim Američkim Državama naravno ima ogroman lobi, ima i, da kažemo, svoj negativ. A to su oni Jevreji koji su protiv cionizma kao takvi. Uopšte vidimo dakle, da politika Sjedinjenih Američkih Država ide na to da ovaj studentski protest bilo gde, bilo u Francuskoj, ali pre svega u Sjedinim državama, razdvoji i da ga pokaže da su nekako studenti Jevreji suprotstavljeni ostalim studentima koji se nečemu bune. To naravno nije tačno jer oni u tome isto tako učestvuju. Druga stvar u tome je da Sjedinjene Američke Države u principu krše elementarnu odredbu univerziteta. To jest, na univerzitet ne smete slati policiju. Ali pošto su oni to činili i u vreme onog hipi pokreta kada je bio rat u Vijetnamu, sada već uveliko imamo normalizovanu situaciju u kojoj možete slobodno da upadnete u univerzitet, da hapsite. To što ste kazali, Srđane, 2100 studenata koji su uhapšeni, to je bilo samo juče. Svakog dana oni hapse stotine ljudi. Znači, kada ne bi bilo takozvanih dvostrukih standarda, mi bismo to proglasili brutalnom intervencijom prema studentima. Studenti imaju pravo da iskažu svoje mišljenje. Oni ne moraju biti u pravu, kao što ni narod ne mora da bude u pravu. To nam je od Jean-Jacques Rousseau ostalo. Narod je suveren, ali suveren može da pogreši kao i bilo ko drugi. Prema tome i ovde vidimo da neko u stvari subvertira celokupan protest, jer čitavom svetu, ne samo nama u Srbiji, celom svetu je jasno da gledamo jedan težak zločin koji se događa u Gazi. I nisu nosioci protesta u Sjedinjenim državama, pa ni u Francuskoj, zapravo Arapi. To je bilo da su Arapi vodili neke od tih protesta kada je sukob tek počeo. Ali su se priključile mnogobrojne američke organizacije i u ovom trenutku vidimo da se to proširilo na sve američke univerzitete praktično. Veoma mali broj univerziteta je izuzet od toga. Pa ipak prema tome primenjuje se gruba fizička sila sa hapšenjima koje smo videli kod vas na televiziji, koja prosto nije moguće videti. Ali nam pomozite, molim vas, profesore, da razumemo. Ako se onaj koji protestuje protiv rata i vlast njega naziva da se bavi antisemitizmom, kako se zove onaj koji podržava Izrael? Pa ne, naravno da su reči potrošna roba. Kad vi kažete antisemitizam, vi podrazumevate tu i Arape, jer su i Arape semiti. Tako da antisemitizam se sigurno ne odnosi samo na Jevreje. Još gore kad je u pitanju fraza, odnosno naziv holokaust. Holokaust je trebao da bude, po razumevanju istočnoevropskih i drugih nekih zemalja, simbolika za sve žrtve Drugog svjetskog rata. Pa ipak pokazalo se da je holokaust nešto što Jevreji drže specijalno za sebe. I ne žele nikoga da uključe to. Čak i kad je bio u ovih dana u Ujedinjenim nacijama ovaj slučaj sa Srebrenicom, njih zapravo ne interesuje slučaj Srebrenice, nego afirmacija Jevreja, to nije dovoljno dobro da bude genocid, jer su oni genocid sačuvali za sebe, kao i holokaust. E sada vidimo da se potrošila i reč genocid, pa možemo da imamo lokalne genocide, opštinske genocide i tako dalje. Ovo što se događa u Izraelu je u stvari genocid. Ali to niko, nažalost, ne zove tako. Protesti su u Sjedinjenim državama, mislim na studente, u Kanadi, u Francuskoj, u Švajcarskoj, u Parizu, na Univerzitetu Sciences Po. Videli smo malo pre izveštaj, je takođe intervenisala policija. Političke nauke tamo je završio aktualni predsednik Francuske, Macron. Pa da li se to i Francuskoj sada događa? 68. samo nije živ onaj koji bi trebalo da kaže studenti su pravi.
Da, možda ne, to je teško reći. Uopšte, ako govorimo o 68. godini, pod znakom pitanja je zapravo šta se te 68. godine desilo. A to ću ilustrovati na jedan možda interesantan primjer. Baš te godine Charles de Gaulle je tražio od Amerike da Amerika isplati za papirni novac, to je dolare koje je Francuska posjedovala, pun jedan brod, tražila je da joj se za to isplati zlatom, kao što je to bilo dogovoreno u Bretton Woodsu. Amerikanci su se nećkali, pokušavali su to nekako da odlože, da ne ispune to, međutim, de Gaulle ih je pritisnuo i oni su to morali da urade. Posle toga je i Nemačka tražila isto to. I u sklopu te kampanje, vidjet ćete zašto to govorim, nije slučajno. Amerika je morala iz Fort Knoxa da izvadi oko 3000 tona zlata i da da Nemačkoj i Francuskoj. Naravno da su se ovi u Fort Knoxu, oni koji su gospodarili tim zlatom, a to nije samo američka država, već su to gospodari novca koje smo i ranije spominjali, one porodice gospodara novaca, oni su pobesnili zbog toga. Ja sam uveren da je ceo onaj pokret koji je buknuo u Francuskoj, taj pokret studenata, zapravo ujdurma jedna koja je bačena de Gaulle u dvorište upravo zbog toga što je tražio to zlato. Možda zvuči kao teorija zavere, ali moje mišljenje je da tu nečega ima. I onda, naravno, taj studentski pokret se nešto kao razbuktao svuda, pa čak i ovde kod nas, gde su studenti kao protestovali protiv nečega, a da ni sami nisu znali protiv čega. Otprilike su tražili da komunizam bude crveniji nego što jeste. I naravno, znamo te priče o batinama ispod onoga, to jest kod onoga podvožnjaka i tako, kako je već to bilo, nije ni bitno, i Titovo ono... A to je ovo kod nas. Da. Mislim, to se pretvorilo u jedan paradoks. Jedan paradoks, ali nije ni bitno. A ovi studenti, da li oni znaju šta rade i da li će se ovo pretvoriti u paradoks? Šta hoću da kažem? I sad, iz kog razloga se tu okupljaju neki studenti, nešto traže, ni sami ne znaju kolika je politička snaga njihova. Sa druge strane, oni su zaista, što se današnjih establishmenta tiče, potpuno nemoćni da tu bilo šta urade, bilo šta da promene. Oni na taj način neće promeniti politiku tih nekakvih država, kao što je recimo Francuska, zbog toga što ni Francuska nema svoju sopstvenu politiku. Nema je. To je država koja je pod batinom hegemona i ona radi što je hegemon kaže. To je njen establishment radi ono što hegemon kaže. Ivana, ako dozvoliš, samo jedan trenutak, pošto Srđan pita o univerzitetu, ja bih da posebno, boj se, ja znam da to znate, znači, Frankfurtska škola za socijalne istraživanja još 50. godina je objasnila i pokazivala da se nikada više nikakve velike socijalne promene ne mogu dogoditi na ulicama Pariza, Londona, Bolonje, ne znam, Berlina i tako dalje. Drugim rečima, svaki revolucionni potencijal tamo je, da kažemo, zgasao. Nema ga više. Ovo su više, da kažemo, pomodne demonstracije nego što izgledate. To je tako zgodno izgledati kako se studenti bune. Oni su puni, jel da, slobodnog duha i tako dalje. Za šta? Za rezultate 68. A ti rezultati su grupni seks i slobodno konzumiranje narkotika. To je ono što se sada dešava i zapravo od takve prakse ovde se ništa neće dogoditi. I vidimo da zemlje Zapadne Evrope i Amerika potpuno nameravaju da ih očiste sa lica zemlje, bez obzira koliko su to, uslovno govoreći, po svojim motivima ispravni proces. Izvinjavam se. Ne, naprotiv. Da zaokružimo ovu priču, Iran je oslobodio posadu zaplenjenog broda koji je plovio pod portugalskom zastavom, a koji je povezan sa Izraelom, ali i dalje zadržava kontrolu nad plovilom, izjavio je iranski ministar inostranih poslova. Saro, šta je on napisao na društvenoj mreži X? Ministar Hosein Amer Abdollahian je rekao da brod koji je, kako je naveo, ugrozio bezbednost plovidbe, ostaje zaplenjen na osnovu sudske odluke, objavljeno je na nalogu iranskog ministarstva spoljnih poslova na platformi X. Amer Abdollahian ističe da je posada oslobođena zajedno sa kapetanom broda iz humanitarnih razloga i da mogu da se vrate u svoje zemlje, prenosi Reuters. Iransko ministarstvo spoljnih poslova ranije je saopštilo da je brod Aries zaplenjen zbog kršenja pomorskih zakona i da nema sumnje da je
povezan sa Izraelom. Iranska revolucionarna garda zaplenila je u Ormuskom Moreuzu teretni brod MSC Arije sa posadom od 25 članova 13. aprila, nekoliko dana nakon što je Iran najavio da će uzvratiti za napad na iranski konzulat u Damasku 1. aprila, u kojem su ubijeni komandant Iranske revolucionarne garde u Siriji i njegov zamenik, a za koji je Teheran optužio Izrael. MSC iznajmljuje Aries od Gortal Shippinga, podružnice kompanije Zodiac Maritime, koja je delimično u vlasništvu izraelskog biznismena Eyala Ofera. Srđane. Dobro, Saro, hvala ti na informacijama. Očekujemo da uskoro uživo odemo u Tbilisi. Tamo su u toku protesti ispred parlamenta zbog novog zakona o kome ćemo pričati. A gubitak časovog jara je verovatno samo pitanje vremena. To kaže jedan ukrajinski general. A u drugoj izjavi ukrajinskih zvaničnika se kaže da će u tom slučaju da bude otvoren put ka severu i ka istoku, ali da Rusija nema kapaciteta za to. Pa šta vi kažete, ima ili nema? Ja sam rekao davno šta sam imao. Izašle su dve knjige o ratu u Ukrajini, čije sam autor i sad treba isto da izađe. Recenzirao sam dve knjige, naša dva ugodna pukovnika. Jedna treba da izađe, Stevice Karapandžina, rat u Ukrajini, a druga je Armagedon, Zvezdana Opačića, koji je bio načelnik analitičke službe, vojno-obaveštene službe. Znači, mi se manje više podudaramo, tu nema velikih razlika. Dakle, Rusija dobija ovaj sukob iz svih onih faktora koji smo analizirali i zato što nije moglo da prihvati koncept Ukrajina anti-Rusija posle puča 2014. u februaru. SAD i Zapad pomaže, ali ako ne uđu vojno, a ne mogu, jer će to biti kraj sveta i nuklearni rat, dakle, Rusija dobija sukob. To su glavne zaključci i stvari se odvijaju u tom pravcu. Dakle, ruska strana neće da ulazi u velike bitke, da bi imala velike gubitke, nego sa svojim trupama koje nisu i dalje na liniji razdvajanja brojnije od Ukrajinaca, ali Ukrajinci imaju takve gubitke da nemaju kvalitet vojske. Dakle, oni imaju kvantitet, ali kvalitet. Dakle, ti koji su ispali iz igre, su zarobljeni, ubijeni, ranjeni, odmaraju se, nemaju taj kvalitet obuke u odnosu na one koje dovode čak neke prisilno i tako dalje. I to rezultira da Rusija ima ogromnu prednost u vazduhoplovstvu, u svemu dronovima, naročito ima u helikopterima, u mornarici, u artiljeriji, u raketnim sistemima, hipersoničnom naoružanju i ima ujednačen kvalitet trupa koje ona menja, odmara, dolaze novi. I mi vidimo da ukrajinske linije odbrane popuštaju. Rusi probijaju na desetak mesta, probaju, negde idu, negde ne, ali tamo gde ne idu, onda oni moraju da odvajaju snage Ukrajinci. I to mi kao kad neko gleda ruku. Ne, to evo možemo mapu. Evo možemo da vidimo, dakle, ovo je vrlo gruba mapa, ali se može videti. Dakle, ovo je linija fronta, ovaj deo koji je pod Dnjeprom, on je pasivan. I odavde dolazi, to je Zaporoški front, gde su Rusi uspeli onu jedini prodor Ukrajinaca. To je Rabotino tu, to je tu otprilike grubo. Oni su povratili mesto Rabotino, koje ima veliki simbolički značaj, nema širi. Tu je inače 23 km u pravoj liniji, milionski grad Zaporožje. Ovde dolaze zapleti, to je šira aglomeracija Donjecka i imamo ovde da su Rusi povratili Mariniku i Avdevku. Zauzećima Avdevke ovde, oni su uspeli da 9 km promene liniju fronta, a onda još 4 km uzeti u Vastočkino, pa još 6 km gde su došli na tri važna utvrđena mesta. To su bili Orlovka, Tjenjino i Berdiči. Međutim, Ukrajinci su se vratili tu, uložili dodatne snage, jer oni imaju snage srednje kvaliteta na liniji razdvajanja, ali imaju vrlo kvalitetne snage u pozadini rezerve, uključujući 47. motorizovanu brigadu sa tim moćnim tenkovima, Bradley, onda Leopard i tako dalje. I oni su tu zatalasali, ušli su u ta tri mesta. Tu se tokom marta i početkom aprila vodile borbe koji su Rusi uspešno okončali i posle su napredovali Semjonovku i dalje. Ali onda se desila senzacija. Senzacionalne stvari se dešavaju da se probije na liniji fronta i dođe do bingoa. Takav jedan bingo svetskog značaja je bilo kad su snage okopne Nemačke posle iznenadne kapitulacije belgijskih trupa 28. maja, kad je belgijski kralj Leopold zatražio. To se izučava u istoriji ratovanja, dosta je poznato. Sve generalštabne škole od 1870. do
50. i 60. godina su analizirale nemački prodor u Francusku, jer je Francuska imala taj problem da Belgija i Holandija nisu smele da se solidarišu sa Francuskom iz straha od Nemačke. I onda imate čuveni Schliemannov Motkeov plan u Prvom svetskom ratu, imate u Drugom svetskom ratu. I ovde govorimo o Drugom svetskom ratu, gde su Belgija i Holandija pogazile čuveni sporazum koji je garantovao belgijske teritorije od Velike Britanije. I onda, kada su Nemci iznenada udarili posle 8 meseci zatišja, posle pada Poljske, to je bilo 10. maja, oni su ovde uleteli i ovde su bile francuske i britanske trupe formirale liniju odbrane. Otprilike to je, ovde je bila Mažinovljena linija. I onda je 28. maja belgijski kralj Leopold, pod utiskom tih žrtava, a bio je Nemac, što nije zanemarljivo, poslao parlamentarca u nemački štab i došao je do kapitulacije belgijske vojske, čime su Nemci izbili, presekli i kroz Denkerka izolovali francusko-britanske trupe koje su morali da se vakuju. Samo sada molim vas, to je bio taj prodor. Sad ovde imamo Očertino. U sadašnje vreme se vrati. Znači, u slučaju Očertina... Da li će se taj časovjar izučavati? Gledajte, reći ću, Očertino je bitnije. Časovjar je poziciona borba, ali Očertino je senzacija. Očertino je, dakle, kod Avdevke, na toj liniji već negde udaljen 14-15 km od početnih položaja. Rekli smo, Pavle Avdevka 9 km, Lastočkino 4 km, onda još 5 km, Triling, 3 mesta, Berdići, Orlovka, Tjenjino. Oni su uzeli Sjemnonovku i u toj pozicionoj borbi na jednom su ugrabili 8-9 km udaljeno mesto. Znači, šta je 8-9 km u jednom poretku gde su rovovi, gde su tvrđavski sistemi, gde su brisani prostori, da su oni uzeli Očertinoje i kao Sveti Stefan, onaj koridor, tanak je bio i to je vrlo rizično, jer onda ovi mogu da preseku. Međutim, Ukrajinci su tu pokazali totalnu nemoć, to je ovo o čemu govorim, klinička slika nemoći, manjka vojnika, manjka artiljerije, svega, da Rusi imaju prednost, oni su zadebljali toj prostor i prodirali dalje. Sad su uzeli nekoliko novih mesta i na kraju su uzeli Arhangelskoje. To je mesto 6-7 km istočno i popunili te praznine koje su se sad pretvorile u izmenu linije fronta. Sa ciljem, da. To je vrlo problematično. Zašto? Čitava ta promaja od 15 km kod Avdevke nije utvrđena. Dakle, vi imate utvrđene sisteme koje su Ukrajinci utvrđivali 8 godina uz pomoć NATO-a. I oni su imali prvu, drugu, treću liniju odbrane veoma utvrđene. Prva čuvena linija odbrane u Donbasu je propijena jula 2022. To je Lisičansk, Severno-Donjeck. Onda imate drugu utvrđenu liniju odbrane koja je probijena posle mnogo meseci i to je Bahmut, Soledar, Seversk, koja ima koren još u Njujorku. To je malo prigradsko, ali taj koren, dakle, nije tog intenziteta. I oni su to probili 20. januara su zauzeli 2023. Soledar, onda su posle toga Bahmutu prišli sa severa, okružili ga kao slovo sa ćirilicom i on je pao, znamo kako, do 20. maja. Onda smo imali problem sa Wagnerom i neuspešnu ukrajinsku kontraofanzivu. Suština je da su Ukrajinci još tada imali sokove u pozadini, da mogu da udare kontraofanzivu. Međutim, oni su sa tom kontraofanzivom toliko izgoreli i toliko su međuvremeni imali gubitaka, a Rusi jačaju i tako dalje, imaju veću ratnu proizvodnju od zapadne Evrope, što je jedna stvar koja ne može da uđe u mozgove mnogih ljudi koji ovde nose marke satova ili voze neke marke automobila i ne mogu da razumeju da je Rusija u stanju da proizvodi više određenih ratnih sestava. Kome se obraćate sada? Ko je taj sa automobilima i satova? Ima ljudi, oni će se prepoznati, pa zna se ko je šta govorio i tako dalje. Ali ovde su veoma bitni stručnjaci, dakle, penzionisani generali i pukovnici u ogromnom procentu, i mi koji smo specijalisti, ja sam specijalista za postsovjetski prostor i Ukrajinu, drugčije gledamo stvari od jednog dela analitičara koji nemaju. I, dakle, samo da dovršim, ako mogu, jednu rečenicu. Imate dva pitanja ovde iza publike. Imate li pitanje ili komentare na ovo izlaganje? A časovjar je sistematska linija kod Bahmuta koja je 15 km udaljena od Bahmuta. Dakle, godinu dana, to je severnije. To je severnije. Dakle, ovo je južni deo, a Bahmut, odnosno časovjar, je nastavak bitke za Bahmut. I ako padne časovjar, ali tu se stvari dešavaju po poretku, dakle, ide se stotina metara za stotinu metara, ovo kod Očertina je senzacija.
Dakle, i tu brije promaja jer nema odbrambenog sistema. Jer je tu već dolazimo do stepe. I ako se prodre odatle do Konstantinovke, to je poslednja treća utvrđena linija u odbrane, od Konstantinovka, Druškovka, Kramatorsk, Slavjansk, onda će doći kraj bitke u Donbasu. I samo još jedna rečenica. Donjeck i Lugansk, koji su veličine Hrvatske, Hrvatska ima 56.000, ovi imaju 53.000. Živelo je pre rata, 90 i neke godine, 8,5-9 miliona stanovnika. Na teritoriji Hrvatske živi 3,5. Da bi razumeli šta to znači, jer to je najveći kompleks teške industrije, industrije ekstraktivne, energetike i metala u Evropi. Može se meriti sa Rurom i sa Kuzbaskim u zapadnom Sibiru. Zato je to tako gusto naseljeno i u tim gustim naseljima od 100-200 hiljada stanovnika su napravljeni utvrđeni sistemi i Rusi malo idu pa naiđu na to. Kad se to prođe, onda je situacija druga, kao u Vojvodini stepa iza je Dnjepar i zato je ovde toliki problem bio da se probija svakih 100 metara. Velika Britanija nastoji da postigne 100-godišnji sporazum o partnerstvu s Ukrajinom. To se navodi u poruci Britanske ambasade u Kijevu. To je poruka koja je napisana na Facebooku. Posle posete ministra spoljnih poslova Davida Camerona. Pa što vi kažete na tu privrženost, prijateljstvo, postojanost koju inicira taj sporazum? Da, definitivno prijateljstvo Ukrajine i Velike Britanije nije dugačko. Jedino su interesi u ovom trenutku bliski. I Britanija radi ono što može. To je jedna bivša imperija koja pripisuje raznorazne moći ovde. Znate, prosto kad kažete da su nešto uradili Englezi, znate, prosto vas prođe, dobijete žmarce. Mislim, mi treba se plašimo Engleza. Treba imati, međutim, realne predstave o Engleskoj i uopšte Britaniji. Onih nekoliko desetina challengera ne smeju da izađu više na front. Baš kao i Abramsi. Britanija ima vrlo loše nuklearno naoružanje, sistem Trident je nešto što se toliko lako detektuje da bi verovatno bio uništen u trenutku samog lansiranja. To je što se tehnike toga tiče. Druga stvar, Britanija ima drugu vrstu nekog političkog uticaja na zemlje takozvanog Commonwealtha, koje može samo politički da zaduži. I treće, napokon, još uvek velika Britanija. Znate, ako David Cameron dođe kod Zelenskog, nema on šta njemu mnogo da da, ni da ponudi. Jer sve što Zelenskome mogu da ponude, to su Sjedinjene Američke Države. Ne Velika Britanija. On može da bude nekakav glasnik za ovo ili za ono. Vidimo, međutim, da i u Rusiji ozbiljno shvataju ovu činjenicu o novom naoružanju, odnosno o novim sredstvima za vojsku koja su se izdvojila od strane Američkog kongresa. To nije bezopasna stvar, ali to neće promeniti ništa na frontu, osim što može da bude samo više žrtava i operacija da se, dakle, uspore. Velika Britanija u ovom trenutku može da igra samo ovu propagandnu ulogu, jer svojim materijalnim kapacitetima ne može da ugrozi bilo koga. Ona može da ugrozi tako neke slabe zemljice i tako dalje. Ja sam siguran da Velika Britanija ne bi pobedila Srbiju. Šta ste rekli? Da ne bi? Da li bi Srbiju pobedila u ratu? Pa da li bi? Ne bi. Ne bi, zato što to prosto nije. Ona ne može da toliko trupa primeni da bi mogla da zaustavi Srbiju. Ja mislim da bi se dogodilo da Srbija krene prema Britaniji od njihove odbrane. Što je danas naročito važno od njihovog naoružanja? Da vidimo u svetu. Trident je zastareo. Storm Shadow više ne može da prođe rusku vazdušnu odbranu. O čemu? O challengerima koji su već uništeni. I napokon ostajemo na britanskoj mekoj sili. Ta meka sila je doista za respekt, ali mislim da i ona ima svoje granice. Najnovija vest je da Ukrajina se suočava s novom fazom opšteg ruskog rata. To je rekao predsjednik Zelenski tokom sastanka s graničnim čuvarima u oblasti Hmeljnicki. A Budanov, on je šef Ukrajinske vojne obaveštajne službe, podsjećaju agencije, rekao ranije da Ukrajina treba da očekuje obnovljeni ruski napad kasno u proleće ili početkom leta, a napad bi se intenzivirao u okolini istočne oblasti Donbasa. Da li oni ovim porukama žele da kažu mi znamo to sve šta vi planirate ili žele da kažu mi smo spremni, samo dođite pa ćemo vidjeti ko je jači ili nešto treće?
Kao prvo, naravno, treba imati u vidu kako bi se svaka strana u ratu ponašala da se nađe u situaciji, svaka zemlja ponašala da se nađe u situaciji Ukrajine. Taj njihov predsjednik Zelenski, o kom ja nemam naročito dobro mišljenje, ali nek to ostane po strani trenutno, on upravo radi ono što bi u suštini predsjednik svake države u takvoj situaciji radio. On, naravno, vikaće do neba, kreštaće do neba, tražiće pomoć koliko god može. Pa šta dobije, dobije. On će možda stvar predstavljati i opasnijom nego što jeste. Ne bi li dobio više nego što mu eventualno njegovi saveznici mogu u ovom momentu prožiti. Znači, opet vraćamo se na priču o propagandnom faktoru i rata i svega živoga što se na svetu dešava. U svakom slučaju, on možda raspolaže, ne možda, verovatno raspolaže nekim informacijama šta Rusi spremaju, ali ne apsolutnim. To je jedno. A druga stvar, mi vidimo da na zapadu očigledno očekuju da će taj rat biti nekog ozbiljnog produženog trajanja. Znamo da su Nemci i Francuzi potpisali nekakav sporazum na 10 godina o vojnoj saradnji sa Ukrajinom. Znači, oni očekuju da će to, boga mi, da potraje. A sada vidimo i ovo što Englezi rade, kao nekakvih 100 godina. To sad kao da zbijaju... Ja pitam da će biti engleski za 100 godina. Pa da, oni kao da zbijaju neku šalu na neki način, ne znam. Sa druge strane, Zapad govori o 100 milijardi pomoći koja mora biti pripremljena za Ukrajinu. U svakom slučaju, kako gledati na sve to što se dešava? Očigledno da će ovo da potraje. Neće ovo da se završi skoro, jer pretpostavljam da su poprilično oprezni na Zapadu kada govore o tim nekim dugoročnim aranžmanima. Međutim, rat je jedno čudno stanje u koje je lako ući, iz njega teško izaći, a kada će se završiti, to je jako, jako teško reći. Rat može da se završi za nedelju dana, a može i za 10 godina. Ovde zaista ne možemo tačno reći. Pogledajte recimo primjer Prvog svjetskog rata. Nemačka, da li se to na nemačkom kaže Anderfeldung besiegt, ono na polju boja nepobeđena. Valjda sam dobro izgovorio, nije važno. Nemačke trupe su se nalazile u blizini Pariza na kraju Prvog svjetskog rata. Na teritoriji Nemačke nije bilo ni jednog jedinog vojnika stranih trupa. Znači, ni jedan deo teritorije Nemačke nije bio zauzet. I Nemačka ipak kapitulirala. Baš u onom momentu kada se eventualno čak i moglo očekivati da Pariz padne, koliko god to zvuči čudno, Nemačka je kapitulirala, a ne Francuska. Naravno, tu je bilo milion drugih faktora i faktora Amerike koja se uključila. Međutim, tu je ispala Rusija iz rata 1917. Veoma promenljive stvari su se dešavale u poslednjih par godina rata. I šta je poenta ovoga što govorim? Da je rat neizvesna stvar, posebno ovakav kao što ga imamo sad. Mi sa jedne strane imamo Rusiju koja ima, ajde, formalno rečeno 144 miliona stanovnika, tako je zvanično. Sad koliko je zaista, to je pod znakom pitanja. I sa druge strane imamo Ukrajinu koja je nekad imala oko 44 miliona stanovnika i ceo Zapad koji, ajde, ako prebrojimo Evropu i Ameriku, imaju 800-900 miliona stanovnika. Znači, imamo diskrepancu dve strane. Šta i kako? Vidjet ćemo. Vrlo je neizvesno. Izjave francuskog predsjednika Macrona o mogućem slanju trupa u Ukrajinu i britanskog ministra spoljnih poslova Davida Camerona da Ukrajina navodno ima pravo da britanskim oružjem napadne teritoriju Rusije, danas je komentarisao portparol Kremlja Dmitri Peskov. Evo šta je rekao. Настрой разговор сегодня будет неспростых. Ove izjave predstavljaju nastavak veoma opasnog trenda. Макронова izjava je veoma opasna jer govori o mogućnosti da se Francuska direktno umeša u sukup u Ukrajini. Rusija pomno prati izjave zapadnih zvaničnika, nastaviće specijalnu vojnu operaciju dok ne ostvari postavljene ciljeve. U izjavi Camerona vidim eskalaciju napetosti u vezi sa ukrajinskim sukobom koja potencijalno može predstavljati opasnost za evropsku bezbednost. I konstruktivno staviti vopose i... Da podsjetimo, ministar Cameron je izjavio da Ukrajina ima pravo da britanskim oružjem gađa Rusiju. Pa da li je Ukrajini potrebno da joj neko kaže šta sme da radi, a šta ne sme da radi? Vidite, ovde je suština da je Zelenski produkt NATO politike. Mislim, on kad govori, imate državnike političara, oni imaju neke logičke stvari, neki benefit. I sad vi ako vratite stvar... Pre godinu dana, recimo kad je bio i pregovori u Istanbulu, on je tada još uvek mogao da izađe iz rata, a da zadrži mnogo veće teritorije. A pre rata je mogao da da samo autonomiju Donjeckoj i Luganskoj. Znači, doći ćete do toga da on u relativno kratkom vremenskom periodu ono što
Kijev ima kao dobitak je sve manji i manji. Onda se postavlja pitanje da li je on ograničen čovek, da ne može. Ne, on je marioneta u rukama NATO-a. Znači, to je kao da vi kidnapujete nekog klinca iz kraja i on ode u neki restoran i pred njegovom devojkom udari najjačeg boksera. I ovaj ga prebija i ovaj se i dalje tuče. Jer meni je žao i moramo ipak malo da se služimo nekim rečnikom. Dakle, on je, nažalost, marioneta. Jer, pazite, ti političari koji su vladali u Ukrajini, recimo partije regije, one su proruske stranke, autohtone. Pa gde su ti ljudi? Nisu ti ljudi koji su glasali za njih isparili. Oni su tu. Što znači da je Ukrajina kidnapovana posle februara 2014. Istina, ona je izgubila neke svoje teritorije. Izgubila je Krim, Donjeck i Lugansk, pa se smanjio nešto od oko 50% proruskog stanovništva, ali je maltretirala te ljude. Znamo što je bilo sa Odesom, gde su oni zapaljeni. Znamo što je bilo sa ovim liderima opozicionih stranaka, recimo OPŽ, opoziciona platforma za žizne, koja je po istraživanju javnog mnjenja u februaru 2021. bila prva stranka u Ukrajini. Njoj su oduzeta sredstva, blokirane televizije, lider dobio nanogicu. Pazite, mi kad bi primenjivali te modele, on je dobio nanogicu jer njegova stranka, koja je ruskojezična, simpatiše separaciju Donjecka i Luganska. Mi bi po toj definiciji svakog političara u Preševu i Bujanovcu mogli da zatvorimo. A mi to ne radimo, jer oni simpatišu nezavisno Kosovo. Dakle, ovde se radi o višestrukim standardima i ti višestruki standardi su motivisali marionetski Kijev da radi ovo što radi, da odbija ponude i upravo preko tih odbijanja i nepomirljive politike. Ja ću dati jedan primer. Bosna i Hercegovina, njeno muslimansko rukovodstvo, u vreme rata je uzeo Ljiljane i uzeo identitet i na čelna mesta stavljao Hrvate i Srbe. Iako su se oni tukli protiv Hrvata i naročito Srba. Šta radi Zelenski? Umesto da umekša stvar i da kaže ljudi, ajde odustanite od separacije. Ne, on menja kalendar, prelazi na katolički. On zabranjuje milenijumsku rusku crkvu. On uvodi novi jezik. Dakle, oni šalju poruku. Ono što ostane pod Kijevom, to će biti antirusko. I sad se vi stavite u to da vam je maternji jezik ruski, da ste rođeni u Odesi, da ste vernici ruske, odnosno ukrajinske pravoslavne crkve, moskovske patrijaršije. Iza toga stoji i Velika Britanija i duboka država. Dakle, jedno krilo američke politike koje nije Trump. A sad kad se vratimo na Trumpa koji 8 sati provodi u sudnici, onda polako počinjemo da shvatamo šta je to Svetska zdravstvena organizacija, šta je to LGTB ideologija, šta je to ideologija transrodnosti, šta je to ideologija koja nas posle 29 godina optužuje za genocid u Srebrenici, a žmuri na ove stvari u Gazi i tako dalje. Jedan nepravedan poredak. I u tom nepravednom poretku mi smo Srbi pepeljuge. I zato mi danas nemamo rezultate popisa u Crnoj Gori, koji su davno objavljeni samo za veroispovest i zato što su srpski i zato što se pokazuje da su oni iz 2011. falsifikovani. I to je pokazala i Litije. Dakle, protiv nas se vodi jedna politika i to građani prepoznaju. Nije slučajno da građani, ja inače sam neutralan, iskreno vam kažem, u pitanju sukoba između Izraelaca i Palestinaca. Svestan da je to ono čvorište i ne navijam ni za koga. Ali veliki broj građana, dobro, ja nisam bitan, Srba prepoznaje kroz nemoralnost te politike i identifikuje se protiv Amerike. Tako da Amerika dobija izuzetno jednu negativnu ulogu. Uzmite Dayton. Kakav je bio? 49% srpskovine. Sad oni kažu posle 30 godina nisu vaše livade. Znači, šta je srpsko? Nije šume, nije imovina. Slušajte, pa to je neverovatno. Tako da je to jedna nedosledna politika. Jedna politika gde su Srbi i Hrvati preglasavani u Sarajevo, u Centralnom sudu uz pomoć tri stranca. Dakle, to je jedna politika koja nema konačnicu. Kad je Milošević pitao njih ljudi, dajte šta treba mi da uradimo za vas pa da budemo u redu. Oni kažu, pa ne, sve što mi tražimo. I to se sad odbija u glavu. To je bilo vaše pitanje. Dakle, Velika Britanija sklapa 10-godišnji ugovor sa Ukrajinom. Šta ona time želi da pokaže? 100-godišnji. Da će Ukrajina opstati.
što je jedna utopija. Ne mora da bude tako. A ona ako izgubi rat, džabe ti taj papir. Mađarska je potpisala 41. u januaru večno prijateljstvo sa Kraljevinom Jugoslavijom. I kad su nas napali, predsednik vlade je izvršio samoubistvo. To se ovde ne zna. Mađarski grof, jer je njegov potpis oskrnavljen. Jako je on bio neofašista i navio za njih. Dakle, visoka politika ovde se meša. Da jedan Johnson ide tamo i kaže odbijte sporazum u Istanbulu, koji je sjajan za Kijev. Odbijte ovo, mi vam garantujemo 10 godina. Zašto? Zato što Velika Britanija, koja je 60-ak puta, ma kakvi 60, Nemačka ujedinjena je 50 puta manja teritorijalno od Rusije, a ova Britanija je 100-ak puta manja, 80 puta manja od Rusije. Ona zapravo progovara u ime duboke države. Dakle, nije to Velika Britanija od 244.000 kvadratnih kilometara, koja ima ozbiljne probleme sa Severnom Irskom, Škotskom pa i Velsom. To je Velika Britanija kao deo snaga koje vladaju planetom. A šta vi kažete, profesore, zašto London daje ovakve izjave? Da li da bi naterao Rusiju da reaguje? Ne samo to. Pazite, nije London samostalna sila. Ne, to su u stvari propagande. Znači, da neko predstavlja danas London i Veliku Britaniju kao nekakvu nezavisnu silu, to je gotovo komično. Znači, London radi ono što mu se kaže i Sjedinjenih Država. Ovde je ta priča oko Velike Britanske špijunske službe, oko njihovih raznoraznih moći. To je u stvari britanska propaganda u kojoj mi treba da verujemo da je Britanija velika, nadmoćna i neprevarljiva. A oni mogu da prevare svakoga. To prosto nije realno u današnjem svetu. Moramo da sledimo ono što je kapital. Britanija nema više taj kapital. Britanija nije. Ona vrlo teško, kako da kažemo, i svoje građane obezbeđuje. Treba znati da 50 do 100.000 Londonaca živi zapravo na Temzi. Da vi možete da kupite čam, da ste montirate čama za 50.000 funti. I to je otprilike to što se može pa da ga otplaćujete na rate. Mislim da je Britanija jedna poslužička zemlja, kao baš upravo kao što je to Nemačka. Francuska ovde pokušava da odigra, da povrati nekakav subjektivitet. Dragan će to bolje reći, on je stručnjak za Francusku. Ali ja u to ne verujem. Da Francuska, dobro, Nemačka i evropske žene... Da li će se ovo, profesore, i dogoditi da će Kijev britanskim raketama uz britansku dozvolu gađati Rusiju? Moguće. on do većini. Moguće. Storm Shadow gađa i Krim, gađa i druge delove Rusije i oni se uredno skidaju protiv vazdušnom odbranom. Dobro, ali da li onda treba veoma ozbiljno shvatiti izjavu Zaharove da će u slučaju da Zapad podrži ukrajinske napade na Krim uslediti, kaže ona, razorni udari osvete? Šta god to značilo. Hajde sad ono malo da se nasmijemo. U sledeći razorni udari osvete, iz kog razloga, ako već vode rat, te razorne udare ne primene sa ili bez osvete. Ako se vodi rat, onda se vodi u punom intenzitetu. Tako, šta to znači? Da sad vode rat malim prstom leve ruke. Nisam sasvim... Ali hollywoodski zvuči. Pa zvuči hollywoodski, pa naravno opet se vraćamo na ono o čemu smo govorili nekoliko puta u ovoj emisiji, da u ratu je propaganda jedna veoma bitna stvar, ali na svakoj reči se ne mora verovati. Jer na kraju krajeva, kao što je rekao profesor Bratina, oni su već do sada, oni su s tom šedovima valjda gađali i Krimski most, ako se ne varam. Gađali su. Iz kog razloga Rusija odmah tada već nije reagovala? Šta sad, ili im treba neki specijalni povod za to? A šta je ovo što piše New York Times? Najveći deo teškog naoružanja koji je obuhvaćeno američkim paketom pomoći biće isporučeno Ukrajini tek na leto ili čak kasnije, to piše New York Times, danas pozivajući se na neimenovanog američkog zvaničnika. Pa šta to znači sada? Da je vreme do tada izgubljeno, kao i vojnici, ili biće sve u redu, tu smo, mislimo na vas? To govori dve stvari, po meni. To je moje mišljenje. Jedno je da, eto vidite, i ta strana i taj deo priče smatra da ovaj rat neće da se završi uskoro, već da će mu trebati vremena i vremena, to je jedno. Znači, ne žurim se očigledno naročito, to je jedno. A drugo, ubeđen sam da upravo kreatori rata, ovoga rata na zapadu, pošto smatram tu postoje određeni, da ih nazovem scenaristi i režiseri svega ovoga što se dešava,
Namerno Ukrajini isporučuju kapljicu po kapljicu vojne pomoći upravo da bi Ukrajina ovako krvarila kao što krvari. Moj je utisak da neko tu želi veliko krvoproliće, krvoproliće velikih razmera. Upravo iz tog razloga ne daju Ukrajini vojnu pomoć u nekim velikim kontingentima, već kapljicu po kapljicu kao što smo do sada videli. Ja mislim da se iza toga krije jedna ozbiljna ujdurma. Premijer Mađarske Viktor Orban izjavio danas da se Evropa igra vatrom na granici mira i rata i da je zabrinut, kaže, za njenu budućnost. Rat u Ukrajini traje 2 godine. Evropski lideri uvode sankcije, sprovode strategije i iz dana u dan prelaze ne iz rata u mir, već iz mira u rat. To je veoma opasno i zabrinut sam za budućnost Evrope. Mađarska će moći da poveća potrošnju na odbranu i sledeće godine, ako se rat u Ukrajini produži i 2025. godine, smanjujući na taj način iznos raspoloživih sredstava za ostale troškove. Ako se rat u Ukrajini produži do 2025. godine, nivo izdvajanja za odbranu Mađarske za 2023. i 2024. godinu neće biti dovoljni i morat će da budu povećani. Mađarska neće dozvoliti da bude prisiljena da uđe u rat treći put, nakon što je učestvovala u Prvom i Drugom svetskom ratu. Smatram da je potrebno evropsko bezbednostno rešenje koje uključuje Rusiju i da je od rata Ukrajini najviše profitirala američka vojna industrija, pošto su Sjedinjene Američke Države uplatile najveću vojnu pomoć Kijevu. Naše istorijsko iskustvo sa ratom je da možete samo izgubiti. Što ste bliže ratnoj zoni, to je veća cena koju plaćate. Pa i mi smo nekako blizu, doktor Petrović, u ratnoj zoni. Kada se pogleda karta gde smo mi, a gde je Ukrajina, to uopšte nije daleko. Da li vas brine ovaj? Pa naravno, vidite. Međutim, mene strateški, pošto dosta smo mi propatili u životu, i ljudi su jednostavno shvatili, dakle, imaju inteligenciju, da je prema nama nepravda. Dakle, prosto, mislim, mogu da uporede Dejtonski mirovni ugovor koji garantuje u Bosni i Hercegovini mir i ovaj mir u Ohridu i da se krši u Dejtonu, da se homogenizuje i centralizuje Bosna i Hercegovina, ovde se razobavljuje Makedonija, Srbija i Crna Gora, idu dva koloseka pa se ocepljuje, pa onda Badinterova komisija kaže da su međurepubličke državne granice, a to samo ne važi za Srbiju jer se uzima Kosovo. Dakle, mi smo pepeljuge i onaj ko nije shvatio da u tom sistemu gde dominira anglosaksonski NATO faktor, mi smo ljudi drugog reda. Tome kome odgovara, to je druga stvar, ali ja sam to prosto shvatio. I naravno da se radujete kada dolazi alternativa. Dakle, ali pre nego što se to desi, znate, ona je scena kad se nemačka vojska povači, pa ona iz zadnjeg vagona ore prugu. Da. Oni su preduzeli mere da smanje ingerencije Republike Srpske, dali MIG ovome Kurtiju, što kolega veoma dobro zna, i ja sam odlazio na taj univerzitet i znam da kad sam ranije bio 2018. 2019. mnogo gora, da on to kupira. Dakle, da u Crnoj Gori ne obelodane rezultate popisa i tako dalje, da nam natovare neke savete Evrope, genocid i tako dalje. Dakle, oni pripremaju to da nas slamaju. To je sve pripremljeno. Nezavisno koliko je popustljiva bila politika Beograda. To bi svaki državnik doživeo. Dakle, ne treba tražiti odgovornost u zvaničnom Beogradu da je on nešto uradio ili nije, što nije zadovoljivo. Naprotiv, oni... E sad, menja se situacija, avion prizemljuje, bit će turbulencija. Mi moramo da smo oprezni, moramo da smo vrlo mirni, jer to mi ovde govorimo. Ne govorim ja, mi sad treba da napadnemo nešto NATO ili to. Nego samo da smo svesni. I menjaće se situacija. Ona neće biti apsolutno pobeda multipolarizma. Ali će Rusija i Kina povećati svoj uticaj, i zato je dobro što dolazi Si i tako dalje, da mi u tom multipolarnom svetu ćemo lakše moći da realizujemo svoje interese. Ali je bitno da budemo budni, da ne budemo naivni. I dodobio samo jedan detalj. Na zapadu se kaže da Rusija ima 145 miliona stanovnika, a Rusija ima 148. Oni u popisu ne računaju Krim. I zato postoji nesporazum. Dakle, Rusija sa Krimom ima 148,5 miliona stanovnika. A sa ovim novim oblastima je to više. Prosto radi statistike da se zna. Da. A profesore, izučavali ste filozofiju, kroz filozofiju i religiju. Ljudi su kod kuće, priprema se najradosniji i najveći hrišćanski praznik. Treba nam jedan zaključak s vaše strane, ali u obliku jednog sedativa koji će sve da nas nekako
uveri da će biti sve u redu, ako to tako mislite da će biti? Da vam kažem, prosto da će biti sve u redu. Ono što, kad kažete filozofija, ono što filozofija govori, to je prilično surovo. Mi zapravo... Umekšajte onda. Da, evo recimo, dovoljno je da vidimo da često vaši gosti ovde citiraju tu čuvenog Fukuyamu, znate. I onda govore o kraju istorije. Niko još nije to protumačio da je čovek prosto priznao za njih je kraj istorije. Ono što se događa jeste taj kraj istorije. Jer je, znate, svaka misao ima svoju epohu. Sve filozofije koje su do sada bile u istoriji sveta imale su neku vrstu svoje epohe. Epoha liberalizma i egzistencijalizma je doživjela vrhunac svoje epohe nakon pada Berlinskog zida. Tada je klatno bilo potpuno na desnoj strani pod inercijama istorije. Mi nismo mogli doista tu mnogo da uradimo, iako smo se herojski borili za slobodu. To svi znaju, jer bez obzira kako se istorijsko klatno kreće, vi ne možete svoj karakter tako lako da promenite. Ono što se danas događa, to je shvatanje, globalno shvatanje, da se ne može nastaviti na isti način. Danas je već sasvim jasno da i za svetom rukovođenim pravilima ne stoji ništa osim brutalne sile. Tako i kada kažete da Cameron govori da Ukrajina ima pravo nekoga da gađa, to nikakve veze nema sa pravom. Baš kao što ni pravo jačeg nije nikakvo pravo, nego je čista sila. Ono što se događa, to je upravo zbijanje svetskog duha koji se grupiše radi one osnovne vrednosti koja postoji u svetu, a to je sloboda. Znači, dve bitne vrednosti, jedno je život, drugo je sloboda. Sloboda je nešto što je od odlučujućeg značaja za današnji svet. I koliko god da mi nas bombarduju distopijama i sličnim predstavama, one su naravno moguće, ali mi već vidimo da ona neka klasna borba koja je nestala sa područja država, znate, koje danas nemamo, tako reći, u svetu nijednu državu, bismo mogli da kažemo, vodila se klasna borba, ona se prenela na svetski plan. Mi danas imamo narode proletari i narode buržuje. Ali u ovom slučaju imamo nešto što nije prosto tako simetrično namešteno. To jest Kina, Rusija, Indija i vodeće zemlje ovog multipolarnog pokreta su zapravo neko ko upravo nauku, tehnologiju i ostalo razvija uz zadržavanje standardnih društvenih vrednosti. To je ono što će pobediti, ukoliko naravno, ali da ne kažemo šta ukoliko. Bolje da ostanemo na dobrim mislima za budućnost, jer to je jedino što nas može održati u životu. Hoćete li vi, profesor, ostati na dobrim mislima? Prosto imate tu čast da date završnu reč o ovom razgovoru pred praznik. Moja mora da bude poslednja. Pa ćemo mi zaključiti da li ste vi onda hrabri, realni, očajni, da li nas tešite ili ste samo realni? Odbacit ću jednu od tih stvari koje ste naveli, a to je očaj. A za čovjeka ne postoji u životu ništa gore od očaja, tako da očaj zaboravimo. A možemo da govorimo o nadi, priča se, je li tako, još od doba Pandore i Pandorine kutije, da nada umire poslednja, ona je ostala na dnu Pandorine kutije. Tako da nade uvijek ima. Znate, vezano ovo za reči profesora Bratine o Fukuyami, kraju istorije i ostalog. Ja ne znam uopšte kako neko može da izgovori reč kraj istorije. Moje mišljenje će kraj istorije nastupiti onda kada umre poslednji čovjek na ovom svetu. Dakle, dok je nama života, ima i nade, uopšte ne treba gledati na stvari tako crno. Uvijek se nadam, bar ja se nadam nečem bolje. Mnogo hvala što ste bili večeras gosti u programu i želim sve najbolje u ime naše gledalaca za praznik. Idemo do Sare da vidimo još jedan komentar sa društvenih mreža i prognozu vremena. Saru, izvoli. Siniša na svom profilu na društvenoj mreži TikTok redovno objavljuje videe o aktuelnim svetskim događajima. Sada ćemo pogledati jedan od najnovijih. Protekla dva dana su bila veoma interesantna. Toliko stvari se događa, toliko lobiranja, toliko prijetnji sa jedne, druge, treće strane. Direktan udar Njemačke na Moskvu, što se kaže, sa odlukama, tehnologijom, vojnom, praktički oružjem, ne direktan, indirektan.
Napad iz Litvanije. Želimo da čujemo i vaš stav o uputstvu o slanju, vidjet ćete na kraju emisije. A sada ćete vidjeti kakvo nas vreme čeka tokom noći i sutra. Kišovito je večer u Beogradu, trenutna temperatura je 12 stepeni, a pred nama je oblačna noć. Sutra ujutru kiša, osim na severu Srbije, gde se oblaci razilaze. Kišni oblaci se premeštaju ka jugu i istoku, tako da kiša postepeno prestaje i u ostalim krajevima tokom dana. Vetar će biti slab do umeren, severni i severozapadni, a pritisak oko normale. Minimalne temperature kretaće se od 7 do 12 stepeni, maksimalno od 15 na jugu Srbije do 23 na severu Vojvodine. Uveče će biti pretežno suvo. U Beogradu sutra ujutru kiša, dok tokom dana dolazi do sunčanih perioda i padavine prestaju. U nedelju će biti suvo i sunčano, kao i u ponedeljak uz više temperature do čak 26 stepeni, a od utorka ponovo očekujemo lokalne pljuskove i zahlađenje, kao i u sredu i u četvrtak. Prema podacima sa sajta BeoEko kao i AirVisual, vazduh u Beogradu je dobar i kvalitetan. U Evropi kiša se očekuje u Britaniji i Francuskoj, takođe na severu i zapadu Nemačke. Kiša će padati i u Rusiji, dok će u ostalim predelima biti sunčano i toplo. A u Brazilu poznati fenomen El Niño ponovo uzrokuje vremenske neprilike. 13 ljudi je poginulo, 21 se vodi kao nestalo, saopštila je brazilska civilna odbrana nakon obilnih kiša koje su pogodile jug zemlje. Guverner države Rio Grande do Sul Eduardo Leite rekao je u četvrtak da se očekuje porast broja poginulih u državi zbog teškog pristupa lokacijama klizišta. Vlasti su aktivirale brazilsko vazduhoplovstvo kako bi pomogle zaglavljenim stanovnicima i rasporedile dva helikoptera za spasilačku misiju. Operateri su prijavili nestanak struje i vode širom zemlje, zvaničnici su detaljno opisali brojne incidente, poplavljenih puteva, klizišta i srušenih mostova, dok su vodostaji u rekama i potocima naglo porasli. Na vreme širom Južne Amerike utiče klimatski fenomen El Niño, periodični događaj koji zagreva površinske vode u regionu ekvatorijalnog Pacifika. U Brazilu El Niño je istorijski uzrokovao suše na severu i intenzivne padavine na jugu. Ove godine uticaji El Niño su bili posebno dramatični sa istorijskom sušom u Amazonu. Sunčano i toplo je u Poljskoj na jugu Skandinavije, gde su temperature iznad 20 stepeni. Najsvežije je na severu Rusije, najtoplije na jugu Španije. Maksimalne temperature u Evropi kreteće se od 12 stepeni u Petrogradu i Moskvi do 24 stepeni u Madridu i Atini, a na jugu Španije do čak 28 stepeni. Srđane? Saro, hvala ti na svim informacijama. Evo vidjet ćete sada sutrašnje naslovne strane, Informer, centralna priča, svaki dan je kao praznik u porodici. Ivane i Dragana, oni imaju 12 dece. To je Informer, večernje novosti, Hristos voskrese, to je centralna priča, Blic, Trobroj, godina prođe, 4. maj, nikad. Srpski telegraf, tajna večera Šolca i Makrona zbog Sija i Vučića, to je Srpski telegraf. Kurir, sutra, Hristos voskrese. Zatim, Alo, takođe praznična naslovna strana. Politika sutrašnja, svet zaboravlja genocid nad Srbima, to pišu u Politici. Novosadski dnevnik, okupljanje oko najviših vrednosti i vesti, vikend, mnoga su brda srpska, Golgota, Hristos vaskrse, to su vikend vesti. Želimo vam sve najbolje za praznika. Javite nam što mislite o vestima koje ste vidjeli u našoj emisiji. Želimo da znamo vaš stav. Tako će vesti u ponedeljak zavisiti samo od vas. Prijetno večer.